Dobar dan i dobrodošli! Shine ovdje, vi gledate RefreshTube i još jednu epizodu serijala Prvi put. Danas, nakon da sam dosta igara koje sam igrao nazad i odlučio sam da je vreme za malo akcije, tako da jedva čekam da probam nešto novo. Ok, i evo nas u gameu, vidjet ćemo naravno o čemu se tačno radi. To jest, ja sam morao markice da uradim ono tipično što radim, obično malo pronjuškam na YouTube-u, vidim kakva je igra i šta drugi ljudi, šta drugi ljudi kažu. To je u stvari razlog zašto sam i skinuo ovu igru odlučio da, eto, je probam po prvi put. Tako da vidjet ćemo koliko će ovo biti zabavno, siguran sam će biti super. Siguran sam da me čeka avantura. Čuju se čudni zvukovi od ovog ovdje. Nisam siguran koliko je glasan audio, tako da ću možda morati samo trunku da smanjim. Ha! Koje čudo, desni klik i levi klik. Dobro, kapiram game start. To je sve. Nova nada. RGB dijamant. Ne, dobro. Mislim da sam ja sad tu. Kaže, kako vidite objekat? Kaže, rađe drvo nego šumu. Ili rađe šumu nego drvo. Znači, da li gledam detalje i fokusiram se na sadašnjost, ili pogledam čitavu situaciju i planiram za budućnost. Ja volim da mislim za sebe da sam lik koji ima plan, kapirati. Ja razmišljam za budućnost, znači, pogledam cijelu situaciju, znaš, ja kapiram jednoga drvo tamo, jednoga tamo, jednoga tamo, ali opet, budućnost. Ima još. Kaže, koji proces pratimo kada pravimo odluke? Logika ili emocije? Kaže, misije su važnije od ljudi, ljudi su važniji nego misija. Pa iskreno, ja bi išao na emotivnu stranu. Ljudi su važniji nego misija, sigurno. Tako da mislim da je to poprilično bitno. Kaže, kuda teče tvoja energija? Da li ide s polja ili ide unutra? Kaže, ovo što ide s polja, aktivna i gradi mnogo veza. Ili pažljiva i pravi veze koje traju dugo. Pa dobro, sad mislim iskreno ovo je malo nezgodno pitanje, moram vam kažem, malo jedno, malo drugo. Nisam ne provalio ću ove igrice da učimo sebi. Mislim da je jedno i drugo, ali... Ali ovo vidim kao ekstrovert i introvert, malo tako, malo tu foru. Znači ja sam malo zatvoreniji, onako ponekad, nemam pojma, ne znam. Reći ćemo to. Koji je tvoj životni stil? Kaže, da li tražimo savršenstvo i želimo da budemo organizovani? Ili... Ono, da smo chill, da smo lagani, da budemo fleksibilni. Iskreno, taj sam lik, fleksibilan sam. Kaže, healera preporučuju. Ne, ja nisam healer. Mislim, ja sam... dobro, čekaj da imamo. Znači, možemo uvijek da mijenjamo, to je okej. I kaže, neće uticati na statove. Pa dobro, ja sam recimo, šta imam, znači, sudija, savjetnik, posmatrač, genije, veoma laskavo, mašina, stidljiv, healer, ne znam ko to funkcioniše, arhitekta, veteran, ace, okej, heroj, optimista, manager, supporter, gospodar, supporter, da, i vođa. Iskreno vam kažem, ja sam optimista, ono ovo prvo će bude okej, kapirat, sve će bude u redu. Okej, sad kad smo napravili lika, idemo da biramo karmu. A, možemo da dobijemo kada budemo dobro. Znači, šta može da bude? Breaker i Slayer. Dobro. A mogu da budem Dancer of Wind. Što je Longbow. Kaže, imaju mali def, ali imaju veliki attack. Ovi imaju, ne, ja sam archer, nema archer 100%, nema tu šta, mora da igram archera. Okej, to je to. Izaberi aksesori. Dobro, ono, ocelotes, ili to ti? Mislim da jeste i mislim da Znači. Mislim da je ovo okej, kao da ima to na ruci kapuca, nema pojma. R, next. Koje ime? 4 plus 1 alfa ono... Sajna bre, kako, koje ime? Create character. Yes. Vreme je da uletimo u game.
Nešto se događa, ja pravim pauzu. Rekla mi da sam patuljak, nisam toliko ovaj, nizak. Ili elf, nema veze. A to je možda druga stvar. Nova nada. A ja sam mislio ja ću se pojaviti, ali dobro, može i ona. A evo ga moj lik, napravili smo u character creationu. Kao što vidimo. Mega napučen, dobija luk i strelu. Armin je šuknula karmu, to je to. Sad smo jaki. Budimo se na livadi, ptice pevuše. Ovo će biti najbolja epizoda prvi put ikada. Veoma je šarena igra, to moram da priznam. Nisam siguran kako se osjećam povodom toga. ali oči su mu definitivno ovaj, vrh. Da, vrh. Ajmo, idemo, ću ja da igram malo. Mislim, ono, super su ovi klipovi, sve to super, ali... Belatos, on je neki opasan lik. I moramo da bežimo brzo. Moj lik... evo ga, to je to. Kaže, možemo da se... da radimo svašta, ali također trošimo staminu. W je move, space jump, shift je i V. I onda mrdamo kameru. Znači da, mogu lagancom. Shift je i V. Vidi što smo... Opa, double jump, odlično. Šta je tab? Dobro. Normalni specijalni napadi, levi i desni klik. Okej, odlično. Dobro. Kada napadete što ješte, možete da smanjite njihov action endurance, onda ih breakujete. Ako nastavite kombo, lansirate ih u vazduh i onda ih lomite u redu. Ako nastavimo da spavamo dugmiće, iskoristit ćemo stamenu i postat ćemo iscrpljeni. Moram sa E, R i F da bacam karma kristale. A šta je radim s ovim, nije jasno. Aha. Ček, stani. Aha. Mogu ovako i onda ovako. Aha, okej, znači moram kombo, kao levi, desni i tako to, dobro. Kaže, Yuri održaj najprije se fokusiti na jednu metu, dok možete koristiti break komandu na velikim čovjekstvima, ali ljudi moraju biti u break statu da bi ih jurili. Što znači da na space chaseujemo i onda... znači moram da pucam ovako. Dobar, onda se znači pucamo. Na space ne radi ništa, apsolutno. 1, 2, desni, space. Evo ga, znači levi, desni, space. I onda držimo levi. Opa, kako smo provalili. Aim shot kaže levi, oba levi. Okej, okay, čekaj, hoću još malo ovoga, nisam ja gotov. Ja nisam bio spreman da završim ovaj tutorial, ne znam koliko su me tek tako bacili, dajte mi malo da pucam u lutku. Ma, dođite na challenge, dobijamo lagano. Start! Znači ja sad kao bežim. O ne valja. Osam je olešio. Sjećam se kombinacija. Ne valja, ne sjećam se. O? Ne, shift, bege. Opa, dobro, imam to. Imam jo. Okej. Koliko sam jak, nevjerovatno. Nevjerovatan display skilla.
Bum! Nevalja, nevalja, begamo, begamo. Ćemo da izbombardujemo. I onda napunim ovaj moćni, moćni hitac. Mislim da nije bio toliko moćan hitac, koliko sam mislio da je moćan. Ovo je bilo lagano. Da vidimo, šta, da smo dobili neku novu misiju sad, vjerovatno jesmo, zar ne? A, kao... A, dvojka, okej, bilo je jedan, sad je dvojka. A zašto piše replay mission ako igram po prvi put, to mi nije jasno. I sad samo levi klik i letim unutra, dobro, dobro. Čudno mi da piše replay kada... Kada nisam igrao nikad misiju, to je malo diskutabilno. O, okej, okay. Ovo je cool. Aha, to je to, i sad kao mi se rokamo samo. Ne, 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 ova mačka. Ne valja, ne valja, ne valja, ne valja, ne valja, nemam stamine. Kako mogu da mijenjam ta metu? Dobro, ako trčim ne gubim health, to je poprilično cool. Ne, ne, pa dođavo sam. Šta je ovo? Au, čekaj. Dobro. Da, dobro sam, dobro sam, dobro sam. Breakovao sam ga. Opa, to je to, lagano. I sad samo moramo da bežimo. Lagani smo, lagani smo. I onda pravimo najmoćniju strelu ikada. Rešavanje. Opa. Dobro, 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 ovo je bilo malo teže, iskreno. Nešto mi se punilo ovdje dole level, nisam vidio. Nisam vidio šta je. A, lagana misija, slažem se. Easy, easy. I to je bilo sve za ovu epizodu prvi put. Kao i obično, ako vam se dopalo, ostavite jedan like, share i subscribe i obavezno u komentarima ostavite koju igru sljedeće želite da probam.